Joo, pois. Malo sam oči kao da mi namerno stomak stiskaš. Budali. Iš normalno. Pa te sesmo. Evo, to sam tako zavrlo, budalite. Čekaj, stomak te boli od toga svega, jel? I to je tako normalno da boli? Pa nije normalno, stresa me boli. Koja nezahvalna situacija, brate. Paze, ne uđu komarci u editore, a kuću jebali smo ježak. Ko neki san, ko neki košmar sve u kuljici se. Smo došli do kojeg zaključka. Očistit ću. Samo zato što ti tražiš. Joj, hvala ti Bože. Javi kikunim ti se životom, kapiram da tebi... Da tebi nije ovako ono kao, a idemo da popijemo kavu. Ja znam da tebi nije da popiješ kavu i da pojedeš sladoled. Ja to znam. Stvarno to mogu da kapiram. Ali od krucijalne važnosti šta se odluči. Tako da, u svakom slučaju nije lijepo, ali nije ni loše, nije loša odluka. Ne možete niko reći napravila si fatalnu grešku. A boli tebe kura za sedačku, gledaj samo sebe. Viktorija draga, kako nisi i ti pazila? Kako nisi niti neke stvari rekla? Kako niti nisi rekla, Marko, vidi, možeš ti sve, ali... Marko, dosta više mozak si mi ispuno.
iz tih tijela kad uđeš nakon ovog realitija, kakvi ste bili planovi sad da nisam bio ja? Da nisam ja postojao? Da su ostala solo? A ko mi to pitam? Pa dobro, pitam te, da to čisto da popričam. Pretpostavljam da si imala koje kakvih planova da riješi, da stabiliziraš. Svakako dajte da odeš i sa svojim djetetom, da ko zna šta želiš pokrenuti, da ko zna želiš šta uraditi. E, vala sam da otvorim bez toga. Da. Ako tako razmišljaš, i tebi je puno uskraćeno mogućnosti svega, a nije prilika, nije nam želja, nije nam ne znam ti nija šta. Ja, na primjer, i ti, da znamo da ti ja osjećam ovo, Viktorija. Ali iskreno da osjećam, da znamo da želimo da provodimo budućnost zajedno, da želimo da ostvarimo nešto zajedno, da želimo da živimo, da... Čovječe, mene ne može gledaš danima. Pa, Viktorija, baš zato kažem, nije ti fatalno katastrofalna loša odluka takva. Nije loša, nije lijepo, naravno da nije lijepo. Pa eto, rešio si se sad, šta je problem? Pa znam, ali hoću samo da... Šta hoćeš da utvrdiš? Ne, hoću, ne da utvrdim, da možda i ti znaš iz kojeg ugla ja to gledam. Iz kojeg da ugla gledaš, za mene si ti ubica i to je to. A nisam baš ubica, znam. Baš si ubica. Nisam baš. Da. Nisam baš. Sam ja ubica, u tom smislu. Ja možda, Viktorija, baš bi ubica. U nekom drugom šargonskom smislu bi bio ubica da se to dijete rodi i da nema nikakav život. Da bude nezadovoljno i sretno. A ko si ti ili ja da nekom tuđi život? Ko? Ko? Zato što nije to, Viktorija. A to je ubistvo. Nije ubistvo. Ti si ubica. Ti vršiš pritisak, ja ne vršim. Nije to. Dobro, nazovi me kako hoćeš, samo ja ti kažem kako je 100% nešto tako. Okej. Okay. Znaš ti da nije dobro ni jedno ni drugo? Ti ja i da živimo zajedno, mi bi se poklali. I to tek nije dobro. Ja jednostavno, stvarno ne funkcioniramo dobro zajedno, ti ja. Šta mi kriliš onda koji kurac? Ma ja... Ma ti, meni je, ja tebe... Kako bi ti rekao? Draga si ti meni, ja tebe, zavolio sam ja tebe daleko od toga, ali to nije to da kažemo da, wow, hoću djecu, hoću sve. Ja imam 101 plan kad izađem, a ne znam kuću prije. Tu si ti, papuče. Tu. I to sam ti govorio, ali bio pička da ti to nisam govorio. Zamisli mene, kretena lažljivca, sam ti rekao, ma ne srce, želim da budem s tobom, ništa me neće poslije zanimati, samo ti. Nisam, Viki, kunem ti se, nisam, govorio prije 2 mjeseca, ma nije to. Jedva čekam da izađem, oću kuću. Marko, koga boli kuda, što ti misliš? Ti samo misliš da mene zanima. Povalja ti je kako... Da te zanimao.